Naš gost, gospodin Miodrag Popović, direktor turističke organizacije Beograd. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Evo, naš naslov je bio april u Beogradu, ali kako stvari stoje, turistička... Dobro, danas je leto, sutra je već zima. Vraćamo se na 90 stepeni. Sva godišnja doba. Ali bilo kako bilo, sa vama smo nekako godinama unazad, obično u toj nekoj letnjoj sezoni pričali o turističkoj ponudi Beograda, govorili o turistima, a kako vreme prolazi, sada kako vratimo se malo u godinu dve unazad, tokom cele godine Beograd ima ponudu koja je za turiste i neodoljiva i mnogi kažu ko jednom dođe, uvek se vrati, nekako najteže samo da ga put navede, da kažemo, prvi put. Evo imamo najave, ove da kažemo političke najave koje imaju i tekako se preslikaju i na sve delatnosti, pa između ostalog i na turizam, kada je najavljeno Louis Vuitton da će biti u Srbiji. Mnogi prvi što su pomislili kažu pa dobro, znate li vi koliko turista zaista namenski odlazi u šoping, u kupovinu. Beograd postaje destinacija koja nije samo lepi predeli, nego ponude koje su na svetskom nivou. Pa možemo i od toga da krenemo. Koliko će to biti zapravo koristi za turizam, za Beograd, kada zaista svetski brendovi budu deo te ponude i kada ljudi koji dolaze ne samo iz regiona... Ja sam uvek za Louis Vuitton, a ne za bombardere. Ni za kakve rafale i rakete. Ja mislim da će mod... Imaju i oni bombardije, ali su stari vatrogasci na francuskom. Ali zvuče kao neka dobra marka. Mada za lepe žene kažu da su kao avioni. Ali nisu bombarderi. I to imamo, tako je. Lepa je kao avion. To je bilo ponudi do duše od uvek. Jumbo jet, tako je to u ono vreme bilo. Mi imamo ovde na televiziji S-1000. Mi trudimo se da negujemo. Imamo i te protivvazdušne sisteme. Da, imaju S-1000. Nije na smeni danas, ali tu nam imamo S-1000. Ja sam se i uplašio da ćete, imajući u vidu moj prethodni život, da nećemo pričati uopšte o turizmu, nego o ratovima. Pa evo, ti si izveštavao. Evo, što ste ga podsjetili? Sad, što da vam kažem? Evo, nije trebalo da vas podsjetim. Pa vi ste ga trigerovali. Bio sam nedelju televiziji gost, tako da smo pričali o turizmu jedno 2,5 minuta, a posle toga ovom drugom. Prvo, ajde da krenemo od Louis Vuittona i ovoga, ili da krenemo zapravo od onog što ste potpuno u pravu. Mi imamo turistički, nekad Beograd nije imao turistički proizvod, dakle nije znao šta prodaje, to je tržište kao i svako drugo. Dakle, a naš proizvod su ti kratki gradski odmori. Oni, recimo, nemaju sezonu, oni funkcionišu čitave godine, ali uvek postoji jedan period u godini kada imate više gostiju. A on upravo nastupa negde od aprila, maja, mesece, pa tamo negde sve do novembra. Mi smo prošli kroz... Dobro, mada smo mislili da je najbolje oko nove godine. I oko nove godine, da. Dobro, i to je tačno, da. Čitav region, tako. Ne samo region, mi odavno smo sad svetska turistička destinacija u toj kategoriji tog proizvoda koji prodajemo. Međutim, od korone na ovamo, eto, ne samo mi, nego čitav svet je u nekakvoj turbulenciji, ne nekakvoj, vrlo dobro znamo kako je, ali generalno turizam je vrlo osetljiv na sve te pojave. Nisu ovo 60. i 70. godine, najde se ako govorimo o Bliskom istoku, jeste imali sedmodnevni rat, recimo na 200 km odatle su se ljudi kupali nazoru napolje. Čak i kad je razoran Bejrut, pola Bejruta je bio rat, a pola je bio raj na zemlji. Raj na zemlji. Bejrut je inače poznat kao raj na zemlji bio. Generalno to vam jeste sudbina današnjeg turizma i svih tih ajde, graničnih nekih ponuda koje postoje. Tako da, bojim se da će imati efekte, i imalo efekte i na nas. Posrednog na svu sreću, jer ono što se nekad u jednom trenutku govorilo, zaista je ovaj deo, pogotovo u Srbiji, je oaza mira i stabilnosti, to je ona floskula iz 90, sećate se. I mi imamo dosta koristi od svega toga. I imali smo i u proteklom periodu, pa i post korone, jer su se jedino Beograd i Istanbul 21. godine potpuno oporavili od korone. Sad je neko drugo vreme, sad postoji dvostruka ili dva obruča opasnosti koji su, kada je turizam u Beogradu i Srbiji u pitanju, jedan je, dakle, taj svetski, generalno svetski, a drugi je, nije naravno zalud, o tome malo govorimo, ili možda sam ja kriv jer ja malo govorim o tome, a to je ta opet kampanja koja će ići kroz medije i evo ide kroz medije, imali ste onu nesrećnicu u Panciru koja se slika na mestu gde će kao navodno zle srpske snage da napadnu jadne Albance. Evo, pa videli smo taj snimak, ona izveštava, ona je podloga toj propagandi da Srbija kreće, da će iskoristiti ukrajinski rat u Gazi. Nego da ona kao... Sa zadatkom, da li?
jer vrlo dobro znamo obojica kako je to izgledalo 90. godina i kako se i šta radilo. S druge strane, imate taj neki globalan problem, a imate i taj problem što će naravno ta ofanziva i taj napad na nas generalno imati tu neku svoju medijsku dimenziju i ona kako vreme bude prolazilo će, Boga mi, biti sve jače i jače. Ako se neko čudi, pa pogledajte, imate u Narodnoj biblioteci novine i od one carinske krize između Srbije i Austrije, kako se o nama pisalo u to vreme, jer je moglo samo da se piše. Dobro, ali dobro znaš da recimo u vreme kad je Beograd bio najoklevetaniji grad na svetu, kad je stvorena ta crna legenda o Srbima, kad se o nama govorilo sve najgore, kad je Milošević bio balkanske kasapi, New York Times je pisao da je Beograd grad greha. Da nigdje se ne uživa kao u Beogradu, o splavovima, jedva smo uspjeli sad da se izvučimo Toxin City. On je čak bio i član žirija za i Miss, tada onaj Srbija Jugoslavija. Steven Erlanger se zove. Tako je, tako je. Dakle, generalno vi ste imali to, ali u današnjem svetu je vrlo važno s komunikacijama koje su bukvalno trenutne. Svi mi sad zavisimo od one male kutice u kojoj svi gledamo po ceo dan. Ili na kompjuteru. Dakle, to je nešto što nas čeka. Ja sam nedavno baš i na ovom godišnjem skupštini Koreca govorio, gde zaista smo govorili o nekim dobrim stvarima koje se dešavaju, da postoji i ta opasnost i mogućnost da će tako nečeg biti. S druge strane, kada govorimo o aprilu u Beogradu, mi smo svoje godine lepo pripremili, mi imamo 2 meseca dane porodice. Dakle, to je manifestacija koja će trajati 2 meseca koju smo počeli prošle nedelje. Imaćemo možda pauzu za ovaj vikend zbog vremenskih prilika, ali generalno ta 2 meseca ćemo mi pokazati ne samo Beograđanima. Jel, počeo je na Trgu Republike, bio spektakl. Tako je, u naredna 2 meseca ćemo imati veliki broj događaja. Mi imamo nekih 18 različitih mesta gde se sve to odigrava. 10 dina će biti samo. Na različitim punktovima se dešava. Na različitim punktovima i to bi trebalo da pomogne, kao što i to bio slučaj, jer manifestacije i jesu dovele Beograd na ove grane na kojima je sad. Generalno bi to trebalo u mnogome da pomogne i naravno vreme nam je išlo na ruku i ponovo će nam posle ovog kratkog nekog perioda hladnog vremena, odnosno pravog prolećnog vremena za april, da budemo pošteni, ponovo će vući taj period lepog, dobrog vremena, dobrih vremenskih prilika da izađemo, jer mi smo generalno mediteranski narod. Jer mi živimo... Tako je. Ali koje su to manifestacije koje su godinama iza nas, da kažemo, pokrenule taj točak interesovanja, koje su se razvijele, koje su nekako dobile epitet slike Beograda i kada se one pomenu da ljudi zbog toga dolaze, da planiraju svoje možda vikende, planiraju svoje odmore. I ne govorimo samo ljudima iz regiona, nego ljudi iz Srbije, dakle, iz unutrašnjosti Srbije dolaze upravo na te neke određene manifestacije u Beograd. Pa nama je, naravno da bi nešto uspelo, vi morate prvo da ubedite Beograđane i građane Srbije da treba u tome da učestvuju i da dođu na te manifestacije. A kad oni dođu, i naravno i kad odete u Rim, recimo, i nećete ući u restoran gde nema nikog, nego u restoran gde jedu Rimljani. I gde je najveća gužva. I gde je najveća gužva. Znači ima za turiste, to je više uličano. To je slika, da. Ali idete tamo gde, pa ima ta poslovica, čak i ovde, čak i u Beogradu idemo u kineske restorane gde jedu Kinezi. Tako je, gde jedu Kinezi, ja ćete jesti pravu kinesku hranu, a ne neku verziju. Mada kad govorimo o verziji o gastronomiji Beograda, Beograd je poznat po tome da Beograd jeste mešavina različitih kultura, pa čak i u tanjiru. Ali Beograd uvek nekako to prilagodi na svoj način. Dobro, li uvrstio je u ponudu i druge kuhinje? Oni jedu turska jela ovde ili verziju turskih jela. Odnosno jedni i drugi jedemo persijska jela, nema veze. Ali šta je suština? Suština je da njima to dovoljno različito da im bude zanimljivo. I to je ono što, ajde sad kad govorimo o tom tržištu, što u prvom 3 meseca ove godine opet imamo rast gostiju iz Turske za 50%. Dakle, još malo pa će cela Turska dolaziti. Dobro, ja bi baš morala cela, ali turski gosti su najbrani. E sad, šta se Turcima najviše sviđa u Beogradu? Pa mi ličimo na njih. Ma ne, mi ličimo na njih, a mi smo Evropa. I to je ta razlika. I to je ono što ih ovde dovodi. Pitanje, neki su od njih iskreni, pa će to i da vam kažu. Mi smo Evropa, a ličimo na njih. Vrlo smo slični. Ima sličnih reči, ima. Hrana je slična. Hrana je slična, mentalitet je poprilično sličan. Ali mi smo Evropa. E sad da se vratimo Evropa, na Louis Vuitton. Upravo, kako je to povezano i šta to znači? Vredelo je raditi toliko godina na televiziji da ne pobegnem previše daleko od tema.
Louis Vuitton je jako važan. Sad neko će kaže, ne zna, neko me pitao ko ne zna ko je Louis Vuitton. A ko je taj Louis Vuitton što će da dođe kod nas? Pa on lično, da. Pa neko neće lično doći torbe. Ali je, priču sledećem, vi sve te brendove koje imate u hotelijerstvu je slično, su dokaz vaše uspešnosti, jer ako dođe Louis Vuitton ovde, on ne dolazi ovde iz altruističkih pobuda. On dolazi ovde da proda. Jer to prati na desetine drugih brendova. I to će pratiti sad i drugi brendovi. Mi smo počeli, ušli smo u tu kampanju, onda nas je, ako sećate, korona prekinula. Tako je. I trebalo je i drugi neki brendovi da dođu. Sad se to polako vraća. Shopping je važan element. Vi znate da, recimo, 19. godine kad smo imali Kineze, Kinezi su kupovali, nisu to samo ti veliki brendovi. Oni hoće iz Evrope. Amerikanci hoće iz Evrope da kupe. I naši ljudi, naši brendovi neki su vrlo dobro prolazili, dobro prolaze i već se za njih čuo. Mm-hmm. Ja, naravno, ako vam dođe Louis Vuitton sutra, ne znam, ajde da ne oglašam nikom, ali Barberi... Gde je trgovački centar Beograd? Kao da nismo verovali da će knjez Mihajlova Terazije pasti u senku. Sada je centar i za Louis Vuitton i za najveće brendove, da li galerija, da li Ušće, da li tržni, neki drugi tržni centri... Čak ni Zara ne može da opstane u knjez Mihajlova. Pa, generalno je problem u tome što... Znači, knjez Mihajlova mogu farmerke da opstane. Menja se fokus. Znači, ide se u tržne centre. Znači, sve ono što smo gledali po svetu, da mladi ljudi u provod idu u tržni centar. Pa, otkud bioskopi u tržnim centrima? Zato što se tu sve dešava. Ti odeš da se provedeš u tržni centar, jel? Znači, ne moraš ti baš ništa... I da pojedeš i da popiješ. Znači, knjez samo za šetnje. Knez Mihajlova vam je, kao i sve druge popločane ulice u centru grada po svim evropskim gradovima. Vi imate u Milanu galerije i galerije su nekad bile važne, malo stariji se sećaju i tamo se kupovalo ko je imao naravno novce i najveći brendovi su bili u galeriji. Hajde idite sad u Milanu, ti isti brendovi stoje u istim tim galerijima u Milanu, ali malo ko kupuje. I tamo su sad tržni centri. Taj uži centar Milano u kome se sve nekad odigravalo je polako odumire. Vi imate te tradicionalne... Duomovo, Vittorio Emanuelo, Monte Napoleone, Via Spiga, ja tu geografiju... Pa dobro, nije baš da odumire. Geografiju dobro znam. Da, tu je najbolje. To je teško. Dobro znam, ali generalno to je, neću da kažem trend, nije to više trend. Tako jeste. Sad, ako se prilagodiš, imat ćeš od toga koriste, ako se ne prilagodiš, ostaćeš negde na kraju. Jer evo sad pričamo o Sin City, Beograd Sin City. On je, ja kad sam došao, a davno sam već došao, to vi znate, u turizam Beograda, bilo je to ko dolazi, dolaze Slovenci i šta nudite, nudimo noćni život i to na splavovima, je li tako? Dobro, onda su ti bile ovu kosta aviokompanije i onda su došli Irci, Englezi, Nemci, nigde nije mogao za tako jeftine pare da se provede vikend kao u Beogradu. Sad vam dolaze porodice, recimo i ove dani porodice jesu između ostalog jedan od razloga je i ta činjenica što mi imamo bukvalno čitave Evrope veliki broj sad porodice koje dolaze u Beograd. Dakle, od te priče ko dolazi, dolaze Slovenci, jel tako? I mi imamo samo noćni provod te određene vrste na određenom mestu i sad ovde imate situaciju u kojoj prigradske opštine dešavam se da nemaju, uglavnom su za stimiru prijatelju smeštaju, nemaju mesta. I to ne zbog građana Srbije ili Beograda. Nego zbog turista. Dakle, ranije jesu bili ti mladi koji su želeli taj noćni provod, onda kasnije smo imali neku stariju populaciju koja je otišla u penziju, koja ima vremena da upoznaje, da putuje. To su glavno na brodovima koji putuju na kruzeima. Ali sad imamo, dakle, porodice. Dakle, postali smo, to bi zato značilo da imamo ponudu koja je od 7 do 77 i to je negde važno sada gledati i koliko je to... To je jako važno da vam je disperzivna ta ponuda i to se kaže, Beograd je postao grad posebnih interesa, jer vi recimo dođete, pa možete doći, evo sad će nam doći, reću vam posle koji je to tačan broj, ali dolaze nam ljudi recimo na sledeći vikend igraju Zvezda i Partizan. Vi imate ljude po svetu koji prate te velike... Oni znaju da taj derbi, da je to nešto najuzbudljivo. I to je njima uzbudljivo, ljudi zbog toga dolaze. Ima neki specijalizovani periodični časopis, tako kažem, mada je sad sve online, koji se zove Paljenka zbog onog čuvenog gola koji se također desio u Beogradu na Evropskom prvenstvu. I mi smo jedan od prva tri derbije u svetu po popularnosti. Dolazi će sad ljudi da gledaju. U Crvenoj zvezdi igra neki južnokorejski igrač i evo sad su već počeli da dolaze, već su tu da ga gledaju. Da gledaju. A pogledajte na tribinama, imate južnokorejske zastave i južnokorejance koji mašu tim zastavama. Dakle, generalno ovo je sad... Kako ti košarkaši, futbaleri, koji ko zna koji zemlje, kako se oni uklapaju u Belu?
Pa generalno ovaj se recimo jako dobro uklopio zato što ima sve one vrline koje naši fudbaleri nemaju. Igra svaku utakmicu 100%, jako je vredan i vrlo poštuje publiku za koju igra. I zbog toga je i bit će vrlo uspešan, a to smo već čuli, pre toga i u Grčkoj. A isto se tako ponašaju u Grčkoj i voleli su ga navijače, mislim da igra Olimpijakos. Mada ja sve manje i manje pratim fudbal, prošla je moja. Šta je suština? Suština je da recimo imate te događaje koje su, evo sad kad pričamo o događajima, vi ste imali dva puta Final Four. Prvi put ste imali, jedva smo se izborili za njega, bilo je nekdo oko 25.000 gostiju, pa puta 4-5 dana, računajte koliko je to noćenja. Na kraju krajeva i nismo imali dovoljno kapaciteta, pa su ljudi išli u Novi Sad, tamo spavali, dolazili u Beograd. Što nije ništa neobično, kad je exit, dešava se nešto obrno. Dešava, spava se u Beogradu, a ovo exit ide na Novi Sad. Posebno sada kada ima mogućnost da dakle, se tako je, i sad su komunikacije dobre. Ili recimo, sad Beograd ne nudi, samo Beograd je u krugu od nekih 50-60 km. Sad je puta infrastruktura takva da vi možete ljude vrlo lako da prošetate pod navodnicima po celoj Srbiji za nekih 5-6 dana. I to jača ponudu Beograda. E sad, ali uglavnom su ture Beograd, Sarajevo, Zagreb, pa evo Dubrovnik, to je sve povezano. Tako je. Gledajte Leza Mostar. Evo sad i Mostar će tu da se priključi. Dakle, vi ceo taj deo Hercegovine koji je vrlo zanimljiv i sad imate kružne ture koje naravno opet kreću i vraćaju se u Beograd, ali što veći broj mogućnosti regionalno da se poseti, jer vi dođete, razvijete, dođete iz Kine, pređete 8000 km i onda sedite u jednom mestu 4-5 dana. Ili 7 dana. Ne. Naravno, a ovdje su različite civilizacije, kulture. Da, i to da vam kažem, da oni kineski gosti, a sad očekujemo zaista povrata kineskih gosti, već je krenuo, u broju kom je bio recimo 19. godine, oni uopšte nemaju predrasude. Nikakve predrasude nemaju, njima je isto. Jer oni su bili u Parizu, bili su u Beču, bili su... Oni nemaju predrasude koje Evropljani imaju jedni prema drugima. Oni su druga civilizacija. I njima je podjednako važno da dođu u Beograd kao i da dođu u Rim. Ili da dođu u Pariz. Ništa manje, ni vi niste važni. I njih interesuje svaki detalj koji mogu da saznaju. To je jako važno. I naravno mladi ljudi. Mladi ljudi također su oslobođeni predrasuda, jer je tolika količina predrasuda, inače da oni jednostavno više u to ne veruju. I kada vam dođu u Beograd, oni dolaze, što se kaže, otvorenog srca prema ovom gradu. Koliko oni znaju šta je Beograd? Koliko su ostale one priče, ratovi, sankcije? Pa generalno, Beograd je 90. godina, ja sam bio direktor, jedno relativno, direktor Turističke organizacije Srbije, kad je ta stigma nad Srbijom još uvijek postojala, kad su se odvojili Srbije i Crna Gora, i ta stigma nad Srbijom je postojala, ili nisu znali ništa, pa pitaju, ladno kod vas u Sibiru, s jedne strane ako ne znaju ništa, a opet ako znaju postoje li ta stigma 90. godina. Beograd nije imao tu stigmu, to odmah da se razumemo. Beograd nije imao tu stigmu. I Beogradu je bilo mnogo lakše da se vraća postepeno, ali da se vraća nego što je to bilo slučaj sa Srbijom. Međutim, s druge strane, vi nemate, vi imate sad ovaj talas koga se plaši, bili su neki gosti iz Norveške, bilo i novinara, ne možete da verate šta njima pričaju o nama. Opet priča zbog Rusije, zajedno sad da ne ulazimo u političke priče, ovo je drugi... Koliko je Rusa u Beogradu? Govori se da je kroz Beograd prošlo 300.000, da ih je trenutno 150.000, da je između dva rata belih Rusa bilo 30-40.000. Sad evo, kad izađemo, Rusi su preuzeli sve lokale, imaju i restorane, i kafiće, i potpuno nova publika. I tamo su i kuvari Rusi, i konobari, i oni sami dolaze tu, imaju... rezervisan stav prema Beograđanima, kao da žive u nekom svom svetu. Dobro, oni prave, kaže, vi volite Putina, mi smo pobegli od Putina. Često meni kad pokušam da vodim razgovor. Pa nije taj, to je sad sudar sa realnošću. Znači, postoji neka opšta slika koju mi imamo u Rusiji i u Rusima, a kako kogod je bio u Rusiji zna da to nije baš sad... Ne, ovi što dolaze u Beograd, to je kao da je zapad, kao da je neki bilo ko sa zapada. I oni čak međusobno neće da razgovaraju na ruskom nego na engleskom. Dajde sad, to je recimo neki karakter ljudi koji dolaze. Međutim, mnogo je manji broj ljudi koji su tražili da budu rezidenti ovde. Neki su tražili ne samo stalni boravak, nego vi imate sad već i ljude koji su tražili... Ne, došto je mnoge kompanije koje rade sa zapadom, jer mogu da posluju i sa Moskvom i sa zapadom. Znate šta, ovaj narod, i pogotovo Beograd, nikad nije bio ksenofobičan, pa neće biti ni u ovom slučaju. Prema tome, potpuno je svejedno ko odakle dolazi, ukoliko hoće da bude Beograđanin, nema nikakvih problema. Sad, da li oni se drže zatvoreno kao zajednica, pa moguće i da se drže zatvoreno. Da li su to ljudi koji su pobjegli od rata, pa svakako nemaju dobro mišljenje onome što se tamo dešava, i to je verovatno tačno. Međutim, postoji i ta neka sličnost
ako hoćete sličnost jezika i pismo kojim se piše. Tako da imate porodice koje su ovde ostale i očigledno će ostati. Upisuju decu u škole, kupuju nekretnine, ali taj broj nije izdaleka, nije toliko koliko se priča. Nije se zna koliko. Postoji deo javnosti u Srbiji koji je iz... Ajde sad da ne ulazimo u razloge, ali koji je poprilično ksenofoban. I vi imate uvek neke glasove koji će tako da vam govore protiv tih Rusa koji dolaze protiv ovoga ili protiv onoga. A sad oni opet zamenjuju teze, jer ti zaboga Rusi koji dolaze, jer sa njih su svi Rusi Putin. A oni su jeli protiv politike, ne znam, ove države, protiv toga što mi nismo uveli Rusi sankcije, a onda su... Ali ovde se iznenadimo u restoranima kad sede Ukrajinci i Rusi zajedno. Pa ne, vi gledajte sad, ajde sad da vam kaže, ajde sad da izađem iz turizma, izvinite. Ali da izađem iz turizma na moment. Jel vi znate da u Moldaviji znate za sukobe sve, za Pridnestrovlje, jel tako? A znate ko se tamo borio protiv moldavsko, bliže rumunskoj strani u Pridnestrovlju? Zajedno ruski i ukrajinski nacionalisti. Oni imali su zajedničke snage, paravojne formacije i dan danas u Pridnestrovlju vi ne možete da odvojite te dve priče. Vrlo će se one teško odvojiti. Dakle, nije baš sve onako kako izgleda. To počinje me podsjeća pomalo i na Bliski istok šta se tamo dešava, jer kad sam prvi put otišao u to vreme ratova i Bejruta, kao novinar, prvu stvar koju sam čuo i prvi dobar savjet koji sam čuo, vodite računa, ništa nije onako kako izgleda. A vrlo slično vam je u tim nekim teritorijama i mestima. Nešto od toga ćemo i mi sad naučiti posredno, zahvaljujući ovim ljudima koji su ovde došli. Oni svakako nisu došli zato što im se mnogo dopadalo da idu iz svojih kuća, nego zato što su iz ovog ili onog razloga smatrali da to treba da učine i tako te ljudi treba prihvatiti. E sad, ko živi u Beogradu? Beograd je postao internacionalni grad. Pa naravno i treba da... Kao u Londonu, kao u Parizu, kao u Njujorku. U gradski saobraćaj voze ljudi iz Bangladeša, neki Nepalci, nama hranu na Volti govo donose Kubanci neki, ne znam. To je tako u bilo kojoj... Beograd je metropola, naviknite se ljudi da živite u metropoli. Dakle, ako volite da budete i idete vrlo rado u Pariz, London i New York, na ne bože Los Angeles, je li tako? I sviđa vam se da odete tamo, zašto to kako se tamo živi ne prihvatate i ovde, jer čeznete za onim tamo, a onda vam smeta što vam čovjek iz Bangladeša vozi autobus i što imate, evo ga tako mene tamo gde radim u Francuskoj ulici, ima jako lep ruski restoran i svi kažu da je boršč odličan. A znači, zašto vam to smeta? Koji je razlog da vam to smeta? Ne postoji zaista. I kao što ne postoji razlog da se bunite protiv onoga što od Beograda čini metropolu, a toga u proteklih 10 godina ima mnogo. Hoćete da ostanete u ono vremenu što je pokojni Momo Kapor govorio kad smo se kandidovali za olimpijadu, u to vreme bile česte nestašice struje i on se smeo, rekao kako ćete vi uopšte da organizujete olimpijadu kad Beograd liči na Kasabu gde u 8 sati nestaje uveče struja i gde gacamo po blatu i preskačemo ruku. Trebao je da Beograd dobije olimpijadu 1992. godine koje je dobila Barcelona. I interesantno je, ja sam kupio i neku VHS kasetu i neku monografiju. Ključni čovek za tu olimpijadu bio Slobodan Milošević, a njegov pomoćnik Goran Milović, čuveni novinar. Oni su prvi lobirali. Goran često dođe u Beograd, dugo godina nisam vidio kolega sa televizije Beograd, ali sećali smo se tih vremena i njegove neke šire uloge koje on imao, ne samo urednika dnevnika, jer je bio jedan od ljudi koji su kreirali javno mnjenje onog doba. Nisam ja siguran da mi ne bi dobili, da nije bilo rata, isto kao što sam poprilično uveren da bi mi imali trku Formule 1, da nije se desilo ono što se desilo. Kad smo imali već u oči drugog svjetskog rata. Tako je, a ne Budimpešta, tako da generalno neke prilike propustite, ali to nije razlog da se žalimo, nego da prigrabimo sve ove mogućnosti koje, evo, postoji i sad i da sva ta tržišta, ne treba se žaliti. Vidite, mi smo 2 godine uporno radili na izraelskom tržištu, postali smo jedna od 10 najomiljenijih destinacija za Izraelce u Evropi, ozbiljan novac zarađivali do izraelskih gosti i onda se desi ovo što vam se desi, sve to padne u vodu, zato ste... Evo, kad se pojavaju neki indici, ispostavljaju da Indusi mogu da dođu bez vize ovdje. Onda su sve evropske zemlje napale Beograd, zašto puštaju Induse... A broj onih koji su iz Srbije išli dalje u Indiju je toliko smešan da njima na njihovim međugranicama koje ne postoje prođe dnevno 5 puta više ljudi ilegalnih emigranata nego što Indusa sa dokumentima prelazilo
u zemlje zapadne. Znači, generalno, niko ne očekuje da ta borba čak i u turizmu bude potpuno fair. Dobro, hajde zaključimo samo da nam kažete koji su to najveći utisci sa kojima ljudi odlaze iz Beograda, šta je razlog ponovnog vraćanja i šta je ono što je potrebno danas Beogradu naprediti, ponuditi u nekom narednom periodu, na čemu se radi, kako poboljšavamo turizam? Pa komparativna prednost u Beogradu sve ove godine je bilo o tome što se nije mnogo znalo za Beograd. Znači, vi imate neka površna znanja i ne očekujete previše. I tako da je otkriće posao. Tako da postane otkriće. E sad, polako prolazi vreme otkrića, a dolazi vreme onoga što postoji kao tradicija Beograda prema gostima koji će doći iz inostranstva. Prvo, najbolja ili najveća komparativna prednost su Beograđani. Beograđani se nisu iskvarili u turizmu. Kad kažem iskvarili, znači generalno vi dalje vidite na ulici kad neko nešto pita, a ovde svi govore bar engleski, u ovom gradu, ako je čovjek krenuo u suprotnom pravcu, uhvati se za ruku pa će se odvesti tamo kako ste pošli. Toga u svetu nema. Toga u svetu nema. Odnos prema gostu je takav. Mi smo jedini narod na svetu koji kad ispraća goste kaže izvinite ako je nešto bilo. Znači, mi dajemo i ono što nemamo za goste jer smo tako vaspitani. I to se nije promenilo. To je jako važno. To se je jako važno, tako je. I to je jako važno, bez obzira na to kakva ste vi destinacija, kad vas tako dočekaju. Dakle, kad odete negdje po svetu, ako niste dobrodošli, vi tamo više nećete otići. Dakle, u kvalitet turizma, ne samo Beograda, nego cele zemlje, kao slika cele zemlje, ne učestvuju samo turistički radnici, ne učestvuju samo ugostiteljski radnici. Dakle, učestvuje svaki građanin. Dakle, na način na koji se... Znate kako, postoji izraz, mi govorimo o turizmu, mi imamo taj termin koji izmišljam. U jednom delu sveta se to kaže hospitality. Tako je. Znači, to je mnogo širi pojam koji podrazumemo i sve ovo. Druga stvar, dakle, mi smo i dalje destinacija u Evropi, da iako mi kukamo na skupoću i jabogami, ali je činjenica da za potrošen novac vi dobijete najviše upravo u Beogradu od evropskih prestonica. Činjenica je da neki elementi koji su ranije nedostajali, kao što je shopping, da su sad vrlo razvijeni i da se u Beograd dolazi popriču velikom broju samo zbog šopinga ili pre svega zbog šopinga, a onda kad dođete u Beograd, što ste sami rekli na početku, zaljubite se. Beograd ima atmosferu. Ja sad ovde mogu pričam i o beogradskim restoranima, o ne znam Zemunu, o ne znam, o novim atrakcijama kao što je spomenik Stefanu Nemanju, on nikoga neki kritikuje, ali on je postao vrlo važan, on je postao jedno od obeležja Beograda vrlo brzo. Nemojte zaboraviti ko srpskih sestara prvo telo da okrene i zato je okrenut pobednik na onu stranu na kojoj je okrenut, a onda su hteli i da ga sklanjaju. A on je simbol Beograda. A trebalo je da bude na terazijama. Trebalo je da bude na terazijama. Pa su ga tamo preseli, okrenuli ga prema reci zbog toga što je nag. Da se ne vidi. Da se ne vidi, a onda i mi to više nije odgovaralo, su hteli ga skloniti skroz. Hvala Bogu, do duše bilo je priča i za Stefana Nemanju, ali srećom u manjini. Mali broj ljudi i nije polosrpski se stara, pa ne obraćamo pažnju. Tad bi mali mokri luk postao centar. Ne, teli su Marinkova bar. A ja sam inače sa Lekinog Brga poreklom, pa mi je onda to... Marinkova bar. Vrlo sam lično shvatio. Konačno, ono je najmanje važno, dakle, hram Svetog Save, u koga, znate ko najviše, ko su najbrojni gosti? Ljudi iz Evrope koji dolaze. Turci. Pa izgleda kao Aja Sofija. Tako je, najsličnije tome. Nije, jedno je ono što prosite. Široka je ponuda i to je poenta. Da zaključim, ponuda je disperzivna, vrlo je široka. Beograd je low budget New York, to je odavno rečeno. I generalno ga tako treba i prihvatiti, a pogotovo mi koji živimo u ovom gradu. Mada su neki pisali, ovo iz Hrvatske kaže, Beograd je Dubaj za siromaštvo. Pa sad u principu ne znam koliko puta sam, verovatno je napisao neko ko nije bio u Dubaju. Ali oni inače imaju običaje, ko onaj automehaničar sve razume, ali je činjenica da, naravno da ćete imati ljude koji vam zavide, pobogu, to je opet normalno. I to je možda negde dobra etiketa. Zato su i oni hteli Zagreb na Savi, ali eto umro je. Hvala najlepše.